Ovdje je Hamo, a ovo tu je od njega baza, ljudi moji. Ajmo mi vidjeti to što on ima. Sve u bazi, pa realno nema ništa, ima. To je ovo je baza od Hambloxa i Night Skelly-a. Ovdje ima, sad je kasno Hamo. Sad je kasno, sve to ide loci. Sve to ide loci, kasniš ovo malo. Dobro, ovo je baza od Hambloxa. Što šaljete ljudi, brat? Ovo tu je baza, ovdje tu je kao neka, da znaš, imam i Gunpowder i Gold Farm. Da ne gledamo mi farmu, mi gledamo ljepotu baze, razumiješ? Ovdje ima Iron Farmu, ovdje ima Nether Portal, Hamo, ono što je gradio prošle sezone, nema ništa, ima... Znao sam ljudi za ovo, neću se praviti da ne znam, ovo sam htio sad kao pokazati prvo nego ovo, da zamislite se malo kako je ovo loše, šta je ovo radi Hamo. Ovo tu je od Hambloxa baza i Night Skelly-a baza, Night Skelly-a. Što se te lepo... Aha, moba. Dobro, ovo je od njega baza, ljudi moji. Tako da... Što je ovo? Šta je? Ovo, speed mi je dao. Sad se ne mogu više govoriti samo. Hamo, šta je ovo? Inače, ključi sam kill da ga samo mogu baciti. Ja ne umijem. Dobro, uglavnom, ovo tu je baza, ono, tamo na početku mu ne treba, sad ćemo to smanjiti. Dobro, ovdje ima automatsku peču, pečnicu. Ovdje ima, šta je, ovdje ima nešto ispod. Pa Hamo, ako je ovo za seljake, mogu se ovo malo ljepše to njemu, malo ljepše ovo mogu, iskreno. Kako mu je prošla baza, ovo je moglo mnogo ljepše, Hamo, mnogo. Dobro, ovdje tu sve razbacano, to minus odmah. Chestrum, Night Skelly, Hamblox imaju tu GG, ja. Dobro, jel ima još nešto onak slučajno? Tu su im kao setani homovi, valjda, ne znam. Ovdje ima kao 100 za jes, hvala. Što letiš? On leti. Ušao u creative budala. To što imaš helpera ne znači da si dobar. Razumeš je? Dobro, ne pravi se. Šta je ovo? Dobro, kao neka kamerica, dobro. Ovo je dve, ovo tu je moja, ova tu je moja. Ova tu je moja, ja. Moja. Kako si opet. Strings. Juhu, preživjeli smo. Dobro, ove dve kule imaju, malo je išlo ove sezone, oni su išli na crni fazon. Dobro, ajde, nije loše, imaju ovo custom drvo, mada mi se ne sviđa custom drvo. Dobro, to je to seljake, imaju ono tamo, imaju. Pa Hamo moj, nemate ništa. Ugro sam neki tu, chestplate ovaj tu, neću da gledam, ocenom cekam video. Loš. Čekaj, ide dobro, ocijena. Sedmica jedna za Hambloxa, rekao da neće gledat to videa, tak da to bi bilo to za Hamblox i sam ubacio, tak da idemo dalje. Šta je Hamo? No!